Dobar dan i dobrodošli na još jedan podcast koji zajednički organizuje Srpska asocijacija menadžera i Ekonomski fakultet u Beogradu pod nazivom Ecofin Sum Business Talks. Veliko mi je zadovoljstvo što je moja današnja sagovornica i naša gošća Tamara Jokanović. Tamara je generalna direktorka Agencije za integrisane komunikacije Represent Communications, da dodam da je i članica Srpske asocijacije menadžera, ali i finalista menadžera godine 2019. Tamara, hvala ti što si prihvatila naš poziv i što si danas sa nama ovdje. Hvala Jelena još jednom na pozivu i hvala ljudima sa Ekonomskog fakulteta. Drago mi je da sam ponovo ovdje. Ja na početku ovog podcasta i razgovora uvek volim da kažem da je ovo pre svega namenjen studentima Ekonomskog fakulteta, ali i svim drugim mladima koji počinju u svet možda biznisa u nekim narednim mesecima ili godinama. Pa bih voljela pre nego što krenemo u tvojoj karijeri da pričamo, da se podsjetimo kako je bilo kad si ti studirala. Nije to bilo toliko davno. Znači, kako hvala ti na tome. Kako je bilo kad si ti studirala, završila si političke nauke ovde u Beogradu i koliko je zapravo bilo prilike da se možda već oprobaš u tim vodama dok si studirao, dok si bila student? Pa, generalno gledano, mislim da mi nismo živjeli baš u najbolje vremenu, to jest ja nisam. Ja sam upisala fakultet zapravo posle tih ratnih godina, 99. godine, i nije bilo baš prilika, da kažem, da radimo uopšte na tome. Ali i bilo je nekako teško izabrati šta tada, da bude profitabilno, da bude nekako profesija budućnosti, i u tom smislu nismo znali šta ćemo sa sobom, da budem iskrena, zato što ni sama zemlja nije znala kako da se ponaša u tom trenutku. Nažalost, 20 godina kasnije nemamo baš nešto mnogo bolju sliku, rekla bih, ali mislim da danas mladi ljudi imaju više izbora. Nisam se mnogo probala u samom tom delu novinarstva, jer sam ja završila novinarsko-komunikološki smer na političkim naukama tada, pre nego što sam upisala, i nije bilo uopšte primjera dobrih praksi, niti je bilo prilika za neku praksu, jer tada su tek kompanije, zapravo multinacionalne kompanije, dolazile na tržište i donele, da kažem, ovu profesiju kojom se ja danas bavim, jer se ja bavim odnosima sa javnošću nekih 15-16 godina, a oni su došli, zapravo odnosi sa javnošću su počeli da se upotrebljavaju u Srbiji nekih možda 18-19 godina. Tako da je sve bilo zapravo u povoju i samo nekolicina multinacionalnih kompanija se bavila ovim što se mi danas bavimo i što je, da kažemo, core business naše agencije danas. Tako da u tom smislu nije bilo baš puno prilika. Danas mladi imaju zaista mnogo veće šanse da upoznaju svoju profesiju budućnosti, pa možda da vide da li to jeste za njih ili nije. I to je zapravo glavna prednost današnjih mladih, jer vi imate dosta kompanija koje imaju praksu u svom poslovanju. Mi konkretno imamo također program praksi i mnogo, mogu da kažem da sam zadovoljna što smo dosta studenata zapravo ostavili i zaposlili kod nas u sistemu, jer su se na kraju oni pokazali kao najbolji kadrovi. Jer oni prosto uče, da kažem, od nule. Tako sam učila i ja. Ja sam zapravo došla u McCann tada da radim u press clippingu, potpuno neočekivano. Niti sam tražila, niti sam znala šta je to, nego samo na nekom porodičnom okupljanju je moj sadašnji direktor rekao: ej, mi otvaramo neki press clipping, mislim, jel bi ti da zaradiš neki dinar dodatno? Pa, naravno, zašto ne? I ja sam rekla: dobro, šta tamo treba da radim? Ja ne znam ništa da radim, jer mi nismo imali nikakvu praksu. Danas studenti bar imaju neku praksu kroz fakultet i drugačije uče. Opet moramo da kažemo da je ta Bolonja donela ipak neke novitete i današnji kanali komunikacije zapravo vam donose i neki drugačiji način komunikacije, a vi tada niste imali puno prilika. Kada biste vi imali priliku da upoznate nekog ko je u top managementu ili nekog generalnog direktora toga, ranije stvarno nije bilo, osim ako niste, da kažem, imali mamu i tatu na nekom položaju ili ne znam šta je trebalo, da u kom krugu da se zapravo krećete. Danas je mladima zaista omogućeno da imaju pristup prvo kroz primere dobre prakse i, da kažemo, te programe prakse u kompanijama, da dođu do velikih kompanija, ne samo nužno velikih, naravno, zavisi čime žele da se bave,
ali s druge strane vi imate zaista ovaj, društvene mreže kao jedan kanal komunikacije koji vam, malo pre smo pričale, ovaj, omogućava da vi direktno kontaktirate i generalne direktore, ne samo nužno generalne direktore, nego HR direktore i opušte, da kažemo, neke ljudi koji se bave rekrutacijom ovaj, ljudi. I evo ja mogu da pomenem i stvarno sa ponosom, mi smo zadnju svoju zaposlenu zaposlili preko Instagrama, tačnije, jer nas je kontaktirala da dođe kod nas na praksu i bila je ona frapirana kako ja sa odmora odgovaram na Instagram nekom koga ne poznajem. A ona je devojka tražila ovaj, praksu i Tijana je kod nas bila 3 mjeseca na praksi, odlično se pokazala i mi smo jako zadovoljni što je ona danas kod nas u sistemu. To je vrlo optimistična ovaj, poruka za mlade. Ajde kažemo da je šlama iz ovog prvog pitanja, smo izvukli nekoliko poruka za studente. Prvo da se potrude da dođu do prakse, tako bilo je. Da se radi o praksi u struci koju žele da tako razvijaju, da provere da li su uopšte dobri za to, da li je to nešto što ih ispunjava, ali i da se ne libe možda nekih praksi koje su van domena kojima bi tako oni je možda želeli da se bave u budućnosti, a drugo da je pokažu tu i proaktivnost da sada su zapravo menadžeri i dostupniji zbog društvenih mreža, možda i da skrenu na taj način pažnju na sebe. Jeste, mislim da je to osobina koja se danas jako ceni u poslovanju, pogotovo u tim menadžerskim poslovima, ta proaktivnost, jer da budem potpuno iskrena, mi smo živjeli u drugačijem vremenu, a danas drugačije ovaj, mladi žive, drugačije komuniciraju, drugačije su im očekivanja, jer nekako se čini da vi kad završite, ne kažem da su svi naravno, ali imamo dosta primjera gde vi imate mlade koji očekuju da čim završe fakultet da dobiju neku poziciju koja je gore. Mislim, ja sam prva počela iz press clippinga, radila sam noću. Da. Prosto sam tako i na taj način, da kažem, i učila posao i zarađivala, onda sam se vratila na fakultet da završim par ispita i vratila se jer sam tada zapravo vidjela šta je PR ljudi koji su radili oko mene i rekao sam, ok, mislim da bih mogla u ovome da se oprobam. Tako, to je divan ovaj, uvod i za moje sljedeće pitanje. Zapravo i sama si pomenula da si u reprezentu već 15 godina, u nekoliko godina unazad si na poziciji generalne direktorke. I ajde sada, ako možeš da nas malo provedeš kroz tvoju karijeru, posebno sa tog aspekta, da kažem, ti si sebe gradila i gradila karijeru unutar jednog sistema, znači to, tako i ako može taj jedan drugi segment, koliko je važno, baš ovo što si malo pre rekla, da mladi razumeju da ne može sve preko noći i da mora da se dosta ulaže i da se gradi postepeno, da je to pravi put do nekog, da kažem, ličnog i profesionalnog uspeha. Tako je, ja mislim da kadrovi koji su prošli sve nivoe u svojoj karijeri od najnižeg do najviše pozicije, imaju bolju poziciju, ne zato što sam ja na njoj, ali ovaj, mislim, prođete kroz sve sisteme, kroz sve procese u jednoj firmi i vas, kako mladi vole to žargonski da kažu, ne mogu da mantaju niti da vam ovo prodaju neku priču. Ja znam koliko vremena treba da se nešto završi, ja znam da li je zaista zaokružen neki proces i kako i na koji način je dobro, a na koji je loše urađeno. Naravno, postoji evolucija, da kažemo, načina rada i mi moramo da idemo u korak sa tim, naravno i ja i svi moji zaposleni, ali prosto te osnove ne može niko da vam proda. S druge strane, zaista nekako na tom putu naučite puno toga što vam kasnije koristi i u svakoj, da kažem, etapi mog razvoja, poslovnog razvoja, pa i životnog, sam imala potpuno neke, da kažemo, i druge uzore i druge ciljeve, jer kad ste u operativi, naravno da vam je cilj da naučite što bolje da radite u praksi i dok sam bila mlađa, moram da priznam, ovaj, jako mi je privlačilo to što smo išli stalno po nekim događajima i mislim, ono, ok, super, sad ćemo da idemo neke žurke lude, to su neki brendovi ovaj, koje vi tada niste mogli ni da zamislite, da vi kao student zapravo dođete na tu žurku, jer naravno niste na listi zvanica, ali ste zapravo u tom poslu mogli da dođete ovaj, do tih ljudi, do tih kompanija i prosto da se nađete na tom mestu. S druge strane, ono što je zaista razlika u odnosu na kompanije u kojima vi radite i radite, da kažem, u jednoj industriji ili jednog klijenta, ako mogu tako da kažem, jeste ta raznovrsnost koju vi imate u agenciji. Ja često volim da kažem za nas da smo mi doktori opšte prakse, jer mi se bavimo zaista različitim industrijama, različitim brendovima, različitim poslovima na kraju i u tom smislu ne može da vam bude baš toliko dosadno. Naravno, neke stvari vam dosade, ja sam konkretno radila neke klijente i 8 godina, ali
ali sam se dobro iskalila na njima. Ali prosto je posao koji radite drugačiji, kako oni napreduju, tako i vi napredujete sa njima, učite neke nove procese, multinacionalne kompanije pogotovo donese novi sisteme rada na tržište i vi sa njima zapravo rastete. Eto, to je suština, ali je suština da ne možete baš tako lako preko noći da preskočite par stepenika, jer mislim da to i nije na kraju dobro za vašu karijeru. A kako karijeru. Je išla, da kažem, tvoja karijera od kad si prvi put ušla u reprezent? Koje su to možda neke najvažnije pozicije koje si imala? Najvažnije pozicije. Ali vratno da moramo sve da pomenemo. Da, ja sam bukvalno prošla sve pozicije. Znači, bukvalno, kažem, kad sam došla u McKenna press clipping da radim, ja sam radila, to je čitanje novina. Ne znam koliko studenti danas znaju šta je press clipping. Ja i danas volim da čitam, da osetim novine u rukama, iako naravno čitam i sa digitalnih kanala i na web sajtovima, ali ja sam čitala novine i tražila ključne reči. Onda sam postala, kad sam završila fakultet, došla i rekla, ok, ja sada želim da radim u PR-u, zato što sam završila sve što je trebalo da završim, i krenula sam kao asistent. Bukvalno. Evo, ja i dan danas volim da se šalim na taj račun, ali nije, da kažem, ni ne karikiram, kuvala sam i kafe kad je trebalo da kuvam kafe, i ne libim se, niti sam se ikada libila nekog posla koji možda nije, da kažem, bio na mom nivou. Ja se čak ni u studentskim danima nisam libila da radim neke poslove za koje mislim da danas možda mladi nekako posmatraju kao da je sramota raditi. Nije sramota raditi, jer vi sopstvenim radom zaradite nešto. Ja sam često radila i preko studentskih zadruga i čak i u hotelima preko leta, jer su bile 90. godine, nije bilo para da se ode na odmor. Moj otac je bio vojno lice, tako da znate kako su išli inflacije i sve ostalo. Moja sestra je studirala u Kragujevcu, ja sam namerno birala fakultet koji je u Beogradu da me ne bi prebacili u Kragujevac. I trebalo je zaista puno, da kažemo, i snage i finansija da roditelji prosto podrže to što vi želite. I u tom smislu zaista mi nije bio problem da bilo šta radim. Kad sam došla čak u PR da radim, i tako sam počela da se bavim još dodatnim nekim honorarnim poslom pored tog posla, kad je moja koleginica tada koja je radila Huawei, to se sećam još, ušla i rekla, ok, promotorka nam se razbolila, ko nosi broj 36? I onda je po kancelari ovako pogledala, Tamara, ustaj. Tako da, ja sam zapravo prvi put radila tada kao promotorka, što nisam baš razmatrala kao neki, da kažem, dodatni izvor prihoda, ali sam radila i nije mi bilo sramota. Mislim, prosto, zašto ne, ja sam to zaradila. Kasnije, pošto sam bila ljubazna, pošto po prirodi sam vesela osoba, volim da se smejem, volim da komuniciram sa ljudima, su me često zvali baš upravo, da kažem, da budem promotorka, zašto ne, da iskoristite tu svoju mladost na kraju i tu svoju komunikaciju, čime se na kraju dan danas bavim i na najbolji način. To je definitivno tvoja, da kažem, pravi izbor posla za tebe i profesije. Da li misliš da je postala neka važna prekretnica u tvojoj karijeri, koje zapravo vidimo mnoge mlade ljude koji počinju nekim firmama, ali opet, da kažem, ne ostvare svi tu mogućnost, si ipak na poziciji generalne direktorke, imaš 100 ljudi kojima i upravljaš i kojima si direktor. Da li smatraš da je postojalo nešto što je napravilo tu prekretnicu? Iskreno da budem, meni se čini da sam ja nekad u životu imala malo i sreće zapravo, jer ja nekako nisam ni tražila ta unapređenja, i uvek je između našeg vlasnika i osnivača zapravo postojao, naravno, red i kategorizacija pozicija između. I nisam voljela nikada preskačem stepenice, meni je moj nadređeni uvek bio taj koji je, da kažem, prva instanca kome sam se obraćala. Ali možda je ta prekretnica zapravo bio momenat kada sam se ja vratila sa drugog porodiljskog, pošto imam dvoje dece, zapravo momenat koji je napravio razliku, jer se tada promenio menadžment u našoj kompaniji kada sam se ja vratila sa porodiljskog, i prosto su se stvorile neke prilike da ja direktno radim sa našim osnivačem, i onda je on u tom smislu video koliko ja zapravo mogu. Mada moram da priznam da je on imao malo sluha još mnogo ranije, ali su moji menadžeri mislili da sam ja mnogo mlada za neke prodajne aktivnosti i nešto drugo. Možda su me čuvali za neke druge stvari. Da. Znate kako u organizaciji morate da gledate resurse gdje su vam najpotrebniji. Tako da mislim da je to moment zapravo kada sam napravila razliku. I ono što mislim da je važno, pogotovo kao poruka za mlade, jeste što i tada
ja nisam odbijala, da kažem, posao možda koji nisam umela u tom trenutku da radim. Vi ste kroz, ja sam tada već radila nekih 10 godina u firmi, radila sam taj posao, ali kada se vratite sa porodinskog jednog, pa onda naravno se vratila, pa malo se vratim na drugo, ispadnete iz štosa, nije baš da nije, prosto se bavite nekim drugim temama i drugim stvarima, ali nisam se libila da radim ono što ne umem, jer je tada, na primjer, tržište već zahtevalo nove kanale komunikacije, neke nove proizvode. I ja se sećam jednog trenutka, mislim, možda je to čak bio ključni moment, zvala nas je tada jedna multinacionalna kompanija, strana, ali koja sedište i radnike ima u Srbiji, posluje sa jako velikim kompanijama svetskim, kao što je Google i da kažemo, tog ranga ove kompanije. I pozvali su nas i rekli su nam, ok, dobar dan, mi smo dobili preporuku i to je to. I kaže, nama treba, danas se svi bave time, ali tada nisu, pre koliko 6 godina, 7, employer brandingu. I ja sam rekla, ok, onda sam rekla, važi, nema problema. Tako da sam ja par dana zapravo tražila po netu šta je employer branding, jer niko nije tako to zvao, a danas se apsolutno svaka firma, pogotovo u ovoj situaciji, bavi poslednjih godinu dana i nekoliko godina unazad se bave time. I ja sam našem direktoru rekla i devojci koja se bavila razvojem biznisa kod nas, ljudi, zvala nas je kompanija koja je fenomenalna i to sve, imaju nekog direktora Italijana, on hoće da mi njima radimo employer branding. I oni, šta je to? I onda je bilo kao, ok, ja sam googlala, tražila po stranim tržištima malo šta se radi, onda sam skapirala da je to zapravo jedan integrisan naziv za neke usluge koje mi već pružamo, samo se zovu drugačije i upakovane su, da kažemo, malo bolje. Ok, bilo je delova koje nismo znali da radimo, ali bože moj, naučit ćemo, nije ništa nenadoknadivo. I mi smo krenuli na taj sastanak i čekali smo koleginicu koja je tada radila kod nas i ja pitam našeg osnivača, ok, jel čekamo koleginicu? On kaže, ne, idemo samo nas dvoje. I ok, mi smo otišli na sastanak, saslušali ljude i ja se nisam bavila tim uopšte delom internih komunikacija konkretno, ni kod nas, ni kod klijenata tada. Ja sam mu samo u liftu rekla, ok, jel ti misliš da je ovo bio sastanak za mene ili za nekog drugog? I on je rekao, ti ćeš naučiti. Da. Tako da, to je zapravo ono i prepoznavanje od nekog ko vam je možda nadređeni ili mentor u tom trenutku vaših sposobnosti i onoga što možda ni sami ne prepoznajete kod sebe, da možete. Da, dobro, baš lep savjet i za mlade ljude i jedan prikaz karijere koja kako može i unutar jednog sistema da se ostvare snovi možda sa početka studiranja. Kad smo se već dotakli te teme i kadrova i kako si zapošljavala i vi se dosta ste prepoznati kao dobar poslodavac, rekla sam već da imaš 100 ljudi, 100 zaposlenih. Šta je ono što ti vrednuješ najviše kod svojih zaposlenih kao nekih ličnih i radnih osobina, a možda i s osvrtom šta sad posebno za mlade, mlade ljude, kako da se zaposle kod tebe? Pa, što se meni tiče, ja sam apsolutno otvorena, kao što vidite, zapošljavam preko Instagrama. Kod mene radi taj instinkt i taj prvi utisak. Skoro ne pogrešiv. Ja mislim da nije laž niti prevara kada psiholozi kažu da žene zaista imaju urođen taj instinkt i taj prvi utisak kada ljudi dođu na razgovor je kod mene 90%. Neverovatno i evo ja znam da sam u karijeri dva puta pogrešila, ali ne u izboru ljudi, nego zapravo u proceni kasnije ljudi. Jednom je privatno, jednom je poslovno, ali je to zapravo mali uzorak ako uzmemo u obzir koliko zapravo je velika fluktuacija u agencijama ljudi, zapošljavanja i svega i naravno i klijenata na kraju koji prođu. Naša agencija ima sada stalnih 50 klijenata, što je zaista pola tržišta i ako uzmete da ne možemo da radimo konkurentske klijente, to je maltene čitavo tržište Srbije. Ali ono što meni zaista pravi razliku kada neko dođe na razgovor od mladih jeste ta želja i volja za učenjem. Ako ja vidim da je on nekako mlak, da nema energije čak ni na tom početku, niti toga entuzijazma da pokaže, da želi da nauči, ja mislim da on neće ni kroz neko vreme naučiti. Prosto nema toga. S druge strane, mi smo jako brza industrija i mi smo sa
Ne znam koliko ljudi znaju, ali mi smo ograničeni rokovima, zato što mi ne samo od klijenata imamo rokove, mi imamo, jako često radimo sa medijima, znate kad su krizne situacije, to je tek ono kad su društvene mreže došle na naše tržište, pomešalo malo lončiće i ta brzina zapravo je ključna za naš posao. Mi smo stalno nekako između nekih rokova i vi morate da budete brzi, morate brzo da razmišljate, morate da, ne ishitreno, nego zapravo brzo, ali naučite vremenom brzo da razmišljate i brzo da delate. Jer ako mi nešto uradimo za dan, to je otišao voz i to prosto nije osobina koju mi tražimo. S druge strane, tokom perioda rada, mislim da je ta upornost nešto što izdvaja ljude i ta požrtvovanost, posvećenost poslu, i to je nešto što izdvaja svakog. Da li bi preporučila, s obzirom dolaziš te industrije, da mladi rade i na komunikacionim veštinama, bez obzira da se radi da li neko ekonomista, psiholog ili elektroinženjer, koliko je to važno za karijeru? Pa vidimo da je važno, jer svi generalni menadžeri, ljudi iz top menadžmenta moraju da komuniciraju. Nije važno da li imaju javni nastup, medijski nastup, da li imaju komunikaciju sa nekim stakeholderima, partnerima. Vi u svom biznisu morate zapravo da razvijate komunikacione veštine. Nema veze čime se bavite. Na kraju to je isto kao što mi kao generalni menadžeri moramo da imamo neke veštine i znanja o procesima. Ja nisam naravno ekspert za finansije, niti ću ikada biti, niti sam ekspert za dizajn, ali ja moram da imam osnovne znanja oko tih procesa da bih znala da uvežem sve što treba. Tako da komunikacija je ključ. Mislim, često smo pričali, često da kažem i svetski psiholozi i svetski ljudi iz komunikacije zapravo pričaju o tome koliko je važno i na koji način vi saopštavate nešto. Pa videli smo sada koliko je zapravo važna komunikacija u samom COVID-u, ko je loše, a ko je dobro komuniciraju. Eto, da kažemo, primjeri prakse, loše i dobre. Hvala ti na ovom iskrenom odgovoru. Ajde da se malo sada dotaknemo, s obzirom da dolazimo obe iz Srpske asocijacije menadžera, da se dotaknemo malo i te teme. Zapravo, negde je nama svima važno da promovišemo tu filozofiju davanja. Recimo i ovo, da kažem, što si ti danas ovde i deliš svoje znanje sa studentima, pored toga si i mentor i vrlo si aktivan predavač na drugim fakultetima. Koliko je važno da mladi negde imaju u toj podsvesti da moraju da, negde, sad je možda banalno reći da vrate drug društvu, ali da opet neguju tu osobinu, da nekome pomognu, da ako su u prilici da nekoga nešto poduče, koliko je to važno za neko lično ispunjenje, evo recimo konkretno tebe? Pa meni je važno, zato što, kažem, mogu da se vratim na taj period studiranja. Ja nisam imala priliku da učim u praksi, jer političke nauke su imale maltene 95% od dvosemestralnih ispita i mi nismo imali te prakse. Mi smo sami tražili tako, po neki programčić, što bi rekli, ali to je zaista onako bilo kratko. I u tom smislu mislim da je mnogo važno, jer vi kada dođete na posao, vi apsolutno ne znate ništa. Vi tek kad završite fakultet, krećete da učite i da radite posao. I meni pričinjava zadovoljstvo, ako ja mogu da prenesem nešto mladima, ja se zadovoljno osjećam i osjećam se bolje. Zato što ne kažu za džabe da na mladima svet ostaje. Na kraju, verujte, ja sam toliko toga naučila od svojih mlađih kolega, zato što oni znaju bolje od mene, moja deca znaju bolje da upotrebljavaju TikTok i YouTube od mene. Tako da, u principu, hoću da kažem, nije to samo jednosmeran proces, to je dvosmeran proces, jer vi isto učite od njih i na kraju to je zaista neko lično zadovoljstvo da vi pružite nekom nešto što vas ne košta mnogo. Košta vremena, da li je danas vreme skupo, neki bi rekli da jeste, ali ako ga pametno uložite, ja mislim da može višestruko da vam se vrati i na kraju sve ovo danas što mi radimo su timski radovi. Znači, mi ne možemo sami da ostvarimo ove rezultate, ja bez svog tima apsolutno ne bih imala ove rezultate, mi ne bismo bili jedna od prvih ili prva agencija na tržištu, ne bismo mogli da radimo ovako velike kompanije koje su zaista, evo mogu i da pomenem, zašto ne, neće mi zameriti neko ako nekog zaboravim, ali to je Coca-Cola System, to je Deleuze Ahold, to je MK Grupa, to je Philip Morris, to je Philips, to je Microsoft. To su zaista ovako Srpska asocijacija menadžera, ali da kažem više partneri, to su zaista naši partneri sa kojima dugo godina radimo i ostvarujemo zajedničke ciljeve, jer njihovi ciljevi i ostvarenja ciljeva su zapravo i naše zadovoljstvo.
Po ovome što si sada rekla, negde pomenuli smo dve stvari, ali ajde da kažem da pokušam da ih sažem u jedno. Da li bi, bez obzira na, kažem, finansijsku situaciju i neke želje mladih ljudi da odmah imaju sve i da imaju dobre zarade na početku kad završe fakultet, da li bi ti preporučila, mada je možda i opasno preporučivati nešto, ali da kažem, eto nas dve, da li bi smo preporučili zapravo da mladi, barem u tim prvim poslodavcima, traže taj jedan ambijent gde postoji timski rad i gde postoji osoba koja bi posvetila svoje vreme toj mladoj osobi da se razvija, a možda na drugoj strani, na drugo mesto ili treće da stave možda tu zaradu, jer to negde opet može da utiče dosta na razvoj mlade ličnosti. Jeste, i mislim, jako je teško preporučiti nešto. Zašto kažem? Zato što svi mi se u određenim razdobljima životnim nalazimo na, zapravo imamo različite potrebe. I ja često mi je žao kada neko ode iz naše agencije zato što je to finansijski moment kada je njemu važno da se možda ostvari kao, ne znam, u svojoj porodici ili da se osamostali, da živi samostalno. I vi ne možete tu mlade da krivite zato što ide, da kažemo, u tom trenutku za onim što nam je što mu je najvažnije. Ali definitivno to ne treba za prvi posao da bude kriterijum koji će odrediti vaše dalje napredovanje. Jer ukoliko vi tražite samo finansijsku nadoknadu kao nešto što će vas zadovoljiti, neće. Prvo, nećete naučiti to što treba da naučite, a to je upravo ovo što si pričala, timski rad, onda da se malo potrudiš zapravo da dođeš do toga što ti je stalo. Jer nema veze šta je to, da li je to veća plata, da li je to viša pozicija, nije ni važno. Znači, važno je da uvek imaš neki viši cilj kome stremiš. Ako ti ono dobiješ to sve na tacni, onda to prosto nekako izgubi tu draž, da kažem, ono, i da vas motiviše da dalje radite na sebi. I kažem, opet u tom okruženju gde ima puno timskog rada, gde ima puno ljudi sa kojima komunicirate, vi zaista puno učite. I kažem, opet, agencija je nešto što vas kali. Ja sam to često rekla i retki su primjeri kao ja da ostaju ovoliko dugo u agenciji, osim ako nisu vlasnici istih, zato što je agencija jako stresan posao i iziskuje puno energije i puno davanja, jer pričali smo o tempu koji zahteva sa jedne i druge strane, rokove, pritiske sa strane medija, strane klijenata. Nisu svi isti klijenti, ima divnih, ima i oni koji stvaraju stres, prosto rade u takvim industrijama i pritisak je veliki. I u tom smislu možete da naučite puno toga iz raznih industrija. Ja kažem, kad mi bacimo u vatru nekog i kad se on snađe, to je pola posla završeno. Da završim ovaj segment sa možda nekim osobinama koje ti najviše ceniš kod dobrih menadžera, i sama si bila, rekla sam, na početku finalista za menadžera godine 2019. godine, pomenula si više puta i osnivača agencije koji je jedan zaista sjajan menadžer i preduzetnik, a sarađuješ i sa puno dobrih i klijenata i kompanije i ljudi. Šta je to što ti najviše ceniš, ako smemo da kažemo, možda šta je to što odvaja dobre od onih manje dobrih menadžera? Teško pitanje, zato što često zapravo imamo na ovim pozicijama to pitanje, a na kraju nekako se i to sa vremenom menjalo. Ali ono što ja zaista cenim u radu sa različitim ljudima koji su na tim pozicijama o kojim pričaš je iskrenost. Ukoliko vi nemate iskren odnos sa nekim, vi nećete napraviti dobar rezultat. I zašto kažem, ja stalno kažem, pogotovo u tim kriznim situacijama, poslednjih godinu dana smo imali i klijente koji prosto su bili u strahu da li da nam iznesu sve svoje probleme. To je jedno partnerstvo. Jer ja kao mentor, kao tvoj partner, kao neko ko treba da brine o tvojoj reputaciji, na kraju kao tvoj menadžer, moram da znam i tvoje slabe tačke, da bih izvukla najbolje od tebe. Svi ih imamo. Ja imam svoje slabe tačke, zato i radimo, da kažemo, u timu. Zato je važno izvući ono najbolje iz ljudi. I meni je iskrenost prva, znači, crta koju ljudi moraju da posjeduju. S druge strane, empatija. Često smo pričali zadnjih godina o tome i ne treba da pričamo o toj emocionalnoj inteligenciji, ali se priča, i to je nešto što je interesantno, što su meni zamerali zapravo kada sam postala menadžer, kada sam počela da imam svoj veći tim.
Rekli su mi, ok, moraš malo da se izdvojiš, mislim, moraš da posmatraš sa visine. Ja kažem, ok, ali na mojoj evaluaciji ja imam odlične ocene, mislim, nije sad da se hvalim, ali sam imala zaista uvek odlične ocene, šta ja loše radim? Pa kao, ne radiš ništa, ali moraš da budeš direktor, moraš da budeš menadžer. I se ranije cenilo to kao strogoća, ono, ja obučem odelo, ti ne smeš u lift sa mnom, znamo svi razne anegdote na te teme, a danas je to potpuno drugačije. Pa vi imate potpuno neke industrije koje su, da kažemo, uštogljene, uslovno rečeno, kao što je bankarski sistem, osiguravajuća društva, gde nekako ljudi očekuju da oni budu uštogljeni i obučeni u odelo i da je taj govor i nastup prosto tako uštogljen. Ali, s druge strane, i to se promenilo, mi vidimo to, to se jako promenilo. Yes. I onda je to zapravo vrlina koju danas dobri menadžeri nose sa sobom. Mi smo zapravo sada sretni što živimo u vreme ovih menadžera sada koji su, da kažemo, možda i predvode taj opušteniji stil. Yes. Zapravo i uživanje kad vidite generalnog direktora, CEO, koji je zapravo potpuno opušten i da ne zavisi, da nije prvi impuls ta strogoća. A ako mogu samo da dodam, ti si dala sjajne stvari kao što su empatija i iskrenost. Ja od nekih mojih uzora sam naučila da je reč poverenje jako važna. Pa to nekako ide, iskrenost ide sa poverenjem. Jer baš kao što si rekla, kad ste u kriznoj situaciji morate da imate poverenje da to što kažete partneru da će, neće iskoristiti protiv vas, nego da vama pomogne. Tako da... Apsolutno, jer to su tajne koje vi stvarate tu partnerstva. Jer to je ta iskrenost, odnosno poverenje, jer ukoliko nemate prave informacije, ja ću ti sigurno dati loš savjet. To je problem. I ljudi kada skapiraju to, odnosno kad shvate da je to taj uzajamni odnos, to ide sve kako treba. Došli smo možda i do kraja našeg razgovora. Ja volim uvijek na kraju da malo, da kažem, da se pomerimo iz ovog poslovnog sveta, da popričamo i o tome privatno. Pomenula si da imaš i dvoje dece, da kažem, imaš visoku poziciju. Gdje ti nalaziš svakog jutra tu dodatnu motivaciju i da budeš i nasmejana i pune pozitivne energije i da pomažeš ljudima? Šta je to što tebe onako iskreno pokreće i motiviše se? Moj klijent bi sad sigurno bio zadovoljan, a to je Strauss Adriatic u kafi. Šalim se, jutarnja rutina koja mi je jako falila kad sam se porodila i kada nisam imala tih 20-ak minuta do pola sata za sebe. Ali ja moram da priznam da verovatno nisam tipičan menadžer današnjice, ne u tom opuštenom stilu rukovođenja ili menadžerisanja, naprotiv, to jeste da kažem nešto što je moja prednost možda u odnosu na drugi menadžerce, jer je to osobina koju danas cene zaposleni i ta empatija ka njima, ali u tom smislu treniranja, vođenja zdravog života i sve ostalo, ja nisam to, ja nisam prosto taj tip, nije da sam neki umetnički tip, ali jednostavno sport kao sport me nikad nije zanimao. Nije da ne znam da potrčim daleko od toga ili da nisam nikada baš nešto poželela možda da treniram, ali se nisam nikada profesionalno bavila sportom. Ja sam svirala klavir, bavila sam se nekom poezijom i tako da kažem ti neki umetnički taj deo priče. Nisam bila sportski tip, možda zato što nikada nisam imala neku problematiku sa kilažom, pa onda nisam imala motivaciju nešto da me natera zapravo da to radim. Ja često volim da pričam jednu anegdotu isto sa nekog događaja. Dogovaramo sa klijentom duže vreme, Bora i ja neki ručak. I on kaže, ja sam, on dolazi, evo da se dogovorimo. Kaže, ja sam sa Tamarom već sve dogovorio. On kaže, oci se zezno, je jedne salatu, ona biftek. Tako da, što se toga tiče, ja sam taj tip. Znači, volim dobro da pojedem, volim slatkiše i često ih konzumiram i to prosto neka navika, ne kažem da je dobra, niti mislim da je dobro da propagiram neki loši način ishrane, niti način života. Mislim da ima puno toga i puno benefita u zdravom načinu života, ali prosto ja nisam ta. Ja nekako trošim energiju, verovatno moja deca sada su već i porasla, ali u maju puni 9, u oktobru 7, pa ali sam tih godina zapravo trčala za njima i ja mogu da kažem da je to moja gimnastika poslednjih godina i da sam tu nekako pronalazila i energiju i motivaciju i snagu. Onda kada nemate snage i kad ne spavate i kada morate da završite i posao
i da podmirite decu. Nekako sam u njima uvek nalazila snagu, to, kažem, prosto nije ovaj deo modernih menadžera, to ja zapravo nisam. Ali, eto, kažem, to je to, neka druženja, putovanja, to je nešto što me inspiriše i motiviše, kad kažem, ok, kad brojim, ono, odbrojamo dane do odmora, imam još 10 dana, a onda, ono, da, knjiga, kafica, koktelčići, ležim, ono, na plaži, ja sam to letnje dete, i više volim zaista leto nego zimu, zimu volim i sneg da posmatram samo sa prozora. Dobro, hvala ti na iskrenosti, hvala ti na ovom razgovoru, nadam se da smo približili mladima kako može da izgleda i osoba da bude i dalje, da kažemo, i vedra i raspoložena bez obzira što je na visokoj poziciji, što ima jako puno ljudi kojima upravlja i zadužena je i za uspeh firme i poslovni uspeh, ali opet i za zadovoljstvo zaposlenih. Hvala ti puno što si nam približila šta znači biti generalna direktorka u komunikacijama. Hvala svima koji ste pratili ovaj razgovor sa Tamarom Jokanović, generalnom direktorkom Reprezent Communications. Gledajte nas i narednih nedelja. Pozivam vas da pratite YouTube kanale Srpske asocijacije menadžera i Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Obećavamo još puno sjajnih gostiju menadžera i preduzetnika. Do skorog viđenja. Do viđenja. Hvala tebi, Jelena. Hvala ti, Tamara.